Cijela gdje sjed mali tamo. Ovca djava! Ovo je škola. Ovo se ne pusa u ovo. Jesko razumio? Direktore! Evo ovaj mali koji je problem, ovo djete mi dođe na času. Pitam ti što si pričao na času. Gdje Kubra? Gdje Kubra? A ja prijde baka. A, Kubra je sad u tobi odnos. Cigra. Kad se otvora tek, ja. Joj, neću mi znači iz koje do... On uvijek kasni, kako kaže. Oh. Evo, Kubre! Gdje si više i ti, do sada vjera? Što? Ja dolazim... Ti uvijek kasniš. Ja dolazim kad ja uvijek. Oh. Gdje mali glupog nastavnika, gdje ima glup? Pusti ti sad nastavnika, znaš ti ko je došao novi direktor? Pa, ne znam, pa ko je došao? Pa ne znam, nije, ali samo znam da se promijenio. Bio je, bio je Audija, ali sad nije Audija, sad je neki... Ola, Audija je bio isto glup, hajde bude neki gori. Audija je bio glup. Ja mislim da je došao neki zeznuti. Pa nije, sto pa neki dobro. Ne znam ja ništa, samo znam pa da je... Pa neki dobri je došao. Da je opasan. Ja sam čuo da je taj direktor... Bio u Rusiji. A je, sad bio. Jes Boga! Jes Boga bio u Rusiji kao on predavao Rusima tamo i... I znam sigurno i znam tam ta vaska tamo je ledan, sad se tamo smrzava. E, nije sad, mogu se reći u... Ja mislim da si ja Dumbu izio, ja baš ja sam... Ma nije on kao da tamo piše na me. Znači on, kad njemu djeca dođu kada daš prive, on djec fino... Dobro, dobro, izvinite. Tapija. Pa nije vam Bog, neće on. Pa vidit ćeš ti. Pa šta vidit? Pa ja nema da ga prijavi policiji. Pa vidit ćeš ti. Vidit ćeš ti, sam. Prijavi ga ministarstvu, gotovo, tapija, kuć. Baš ja volio znat ko je taj novi direktor. Ne znam, ali vidit ću ja sad. Da nije Pajser. O, možda. Pajser ne mere on biti direktor. Pajser nikad nije bio u Rusiji. U Tungiozi on bio, ali... Gdje sam, sad Rusija. Nije to nešto. Ja maj sam nema tu matematiku, ne mrdi kvapu. Dječki, prijem se čas matematike sad je. U čemu je dnevnik? Sam si jedi čekam. U što da čekam? Dječki, ne znam jeste li čuli, promijenio se direktor. Jesi to te... Direktor škole, prijemte se sad, ću i doći na natas. I budite mi jedni. Ja nisam znao da se... Ja to pitanem Sad će čovjek doći, sam budite mirni. Prijedite se i čekajte. Dječki, da vam kažem, ja sa ovim direktorom ne bzeva, ovo je sa našim mjestom. Malim prstom stuče, malim prstom. Dobro, dobro, sad ćete vidjeti kad čovjek dođe. I fino se jedan spustio tu nogu, nisi u kafanju. Spustio nogu! Tako. I sad te stolci isto. Dobro. Sad ti kopaš taj nos. A ti je nešto se strbom, zoveš. De, budi mirni ti. Šta ti spavaš tu uvijek? Evo je spavao. Nisam se ne spavao. O, spavao! Ako nisam se spavao, aj kuć. Kad će vam direkt znači? Ne, nisam se nije. O, kuć! O, kuć! Ajde, Kika! Kika, pa će ja snajpe! Uj! Sjena, gdje si jedi mali tamo? Pa će ja sjeti su prijatelj! Kika, snijem se! Sjemo! Snijem se! A idi šep tam, sa sabio taj matur. Otko ti ide reko ti? Šta glumiš? Otko ti ide reko ti? Od sad ja vladam u ovoj školi. Ja, nemoj priječiti kad ja sprijećam. Tamo gledaj, rano. Od gledaj, gujiš se moj. Šta ti Kubra snimaš? Šta snimaš ti? Imam ja pravo snimati. Imaš pravo biti bijen? Gdje još jedan zust ideš iz škole? Nemoj me tući, Oci sam ja direktor u ovoj školi. Znači D, I, R, E, K, T, O, R u školi. Znate šta znači to? Mogu... Meni ne diš dva prsta, ja nisam nastavnik. Nema priče dok ja pričam!
Uzgonjao mir se i ti tamo. Nema veze što sam ostavnik, ja kad uđem ovdje, ja sam pegamber ovdje. Znači, po mojim pravilama će da se igra. Kubra, drž ovo, snimaj! Dobro, šta god ti rečeš. Ustav, Kira, slobodno ti moraš ustav, snimaj sve. Snimaj sve, Kubra, da se zna. Ti mi je bio Rusin. Nije mali šuta. Ja sam da kažem da ti bio Rusin. Možda ti izbaci Miško. Možda ti izbaci Miško. Ovako, snimaj ljudima na kanalu, svi. Ljudi, dobro došlo u novi video na Aldin kanal. Kao što vidite, ja sam postao direktor u ovoj školi. Znači, po mojim pravilama će da se igra u ovoj školi. Ja što kažem, ono će da bude. Da li je to vama jasno? Da. Znači, tišina. Nema pitanja, ja kad rečem da mogu pitanja, onda mogu. Te plate ide se 1300. I nema otkaza. Znači, pravila. Broj 1 kuk. Priča. Znači, pr i ča. Nema priče. Slučajno. Direktor, kako je to piše? Slučajno da mi je došao učitelj. Prijavio nekog od vas da pričate na času. Tako, direktor, riječ kaj je glavni učitelj. Uzmanje, ljubi se. Da pričate na času. Da bježite sa časeva. Da radite ono što on nije dopustio. Automatski bježite sa časeva. Tako i treba. Iz škole, sa svijeta bježite. I ti, Kubra, isto, ne mora znaš što ti snimaš. Idemo na mjesec. Te mali šuri, nemoj se vješi svaki put. Tuča. Znači, nema tuče u školi. Jer, dođe li ko reče, prituži se da se neko od vas put kog usred ređom ovaj sanim, ovaj sanim. Onda vam ja pokazujem šta je prava tuča. Razumiješ? Ako ne pretuš... Ko ti je rekao da plašiš? Ko ti je rekao? Ko ti je odobrio da budeš prehlađen? Ko ti je odobrio da budeš prehlađen? Bogu moji da kašlje. Svišta leti. Ne, mali, ne imaš spavati na čas, gdje si mir. Mali, bil spavao na času. Ovo se ne pusta u uvijek, smo razumio. Svićite tako. Ste me razumio? Ja sad idem u svoju kancelariju. Čas ovo mora da počne. Svako malo ću da naiđem. Svako malo ću da naiđem u školi. Načas da vidim. Da li, šta se rešava ili šta. Ti, Serunja. Slučajno, bude bilo ko šta uradio, mene zvati. Dođu kod mene, znači automatski, onda ja regulišem promet. Ostavite like na video, pretplatite se na kanal, uživajte u ostatku ovog videa, meni će ovo da bude jako zanimljivo. Postao sam direktor u školi na 24 sata. Idemo u ovaj video, ćao. E, djeco, danas radimo množenje i dijeljenje. Oj, gusar! Oj, ona je ovo što lakiš, gdje otvorite čovjek, ovaj što onaj direktor uradi da ga rade, da rasu sve. Ulazi! Oj, zato sam. Jel zdavu gusar? Jes! Oj, treći manjeva. Ne, direktor, danas. Gdje šuca tamo? Gdje sad šut radi? Šta ti skačeš po tih klupama? Gdje sjed tamo? Sjedi mene ovam kako se to radi. Ona je onaj direktor sve i šaro, ovo šta onaj čovjek radi? Ne znam, pizdu kako piši. Ko ti rekao da pričaš ti? Niko. Budale, nisam što sam ja postao direktor, što i znam da će im biti lako sa mnom u školi. Pa ja ne dam da se zucni ovdje. Pa ja ću popni. Pa ja ću njih napred pa se mi pojura. Pa oni misle da su on neko. Pa joj, ne znaju kako sam ja opasan. Samo molim Boga da bilo koji šta uradi, samo da dovede od koga. Da ga ja od pripojem za ovu stolcu. Ljudi, ne brinite ništa. Znači, u školi mora da vlada mir dok sam ja direktor. Rijeđu, ja znam da je rijeđu zuckiste. Vi znate dobro da sam ja opasan.
Suljin, Suljin misle da će njem biti lako pored mene. E neće. Huse misli haj ali, ništa. Kubara isto tako misli haj ali, ne. Svi će da idu pod nož. Svi! Dok sam ja direktor ovdje u ovoj školi mora mir da vlada. Ostavite like, preplatite se na kanal. Vrijeme je da ja započnem tuču. Ćao. Ja znam njegove poduze. Još sakaj ga spiči, samo to. Sada što tuđe husu u zavu ima. Sada što tuđe husu u zavu ima. Jer sad mi ja... Ne moraš što ti sa ovim djetom nikako sjeti čas. Dobra, aj ti otiđi, ti moraš, aj ti naći slobodno. Ne, direktor, nije što to moraš. Pa moraš, ajde, ajde. Ne pričaj. Pa ti sad evo pričao, evo ja sam ovdje pričao. Ne pričaj! Ne pričaj. Ne pričaj! Gdje sada smiješ pričaj? Gdje pričaj, evo sad? Evo ja ovdje, gdje sad pričaj? Ne pričaj! Ne pričaj. Ne pričaj. Evo, gdje pričaj? Ajde ti sad, gdje sad idu konji? O, ti! Ajde! Ajde! Gdje vikni? Gdje? Gdje vikni konji je? Gdje, ali gdje vikni? Ali gdje vikni? Gdje vikni? Ali gdje vikni? Vikni! Gdje vikni? Konji jedne. Kome ti vičeš konji? Meni? Jel mene vičeš konji? Gledamo se, gledamo se. Gledamo se. Gledamo se. Gledamo se. Pričaj, pričaj. Pričaj, pričaj. Evo, sad. Evo. Ne moj da više. Ne moj da više. Šta sam ja rekao? Jesam ja rekao da se ne pričam? Otk ti ikao koji sam ja tebe izbacio kroz prozor. Što je? Što drtiš? On se mene pustao. Ko te je pustao? Suljin. Šta Sulji? Ne pitam te za to. Pitam te što si pričao na času. A on se mene izazivao. Izazivao. Izbavivao. On mene izbavivao. I hvalivao. On je mene izazivao. Šta je? Ko te je izazivao? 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 Gdje reći ko te je? Ti se budi. Ko te je izazivao? Ono su me izazivao. Ko ti je govorio šta? Prijeđo govorio sam ti ja usro. Pa jesam se usro? Ma ti nisam. Jesi li se usro? Jesi li usro? Ja sam. Po, što? Usro je. Šta si imaš, srat? Sam te izazivao? Jesu. I nek su. Samo da čudne. Da si pisno u času. Ja ću te napri skinti golog. Golog! Da. Ići znači zbog. Ovo ne mogu. Sme razumio mi? Eto. To ti je samo zadnja opina. Šta stojiš ovo? Mrš! Mrš! Eto ljudi, tako završaju oni, znači, koji pričaju. Da vidimo, hoće se još nekom šta desiti, da ga ja zbumbam. Ostavite like, hvala se na kanal, čekamo novu žrtvu da meni dođe da ga ja... Paksujem! Ček! Nasi ček! Ođe, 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 čekaj, pričam sad. Kičma! A, kršet, kršet, najsjelaj, nemoj, nemoj!
Sjaj! Pa se sad tu, da, sjaj tamo mire. Tamo mire. Šta ti ovo treba sam kao ovo? Ništa, ništa, jel? Ne boj priču kao. Ne. Ti nemoj znanje, šta ti tamo guraš u kru, misli? Te mi jesu. Ne, da, baš mi. E, mi jesam, hajde vam tu tamo. Jo. Hajde zalaj vam radi ovo, hajde sad je ovo šuvi tamo, gdje sad radi? Sve što sva pričao, sad što pisam tamo. Gdje prvo obriš to? Evo, djeti, zvoni, ja sad vale. Ja, ovdje, vidimo se za 10-20 minuta. Odi, odi, odi. Hajde vidio, hajde tamo i ja. Tu, idemo, hajde. Neke se možda da krati. Neke vole i trebaju da te vole. Ovo je 1-9. Šta je 1-9? Tu je 1-9, glupa ne glupa. Kako ovo je 1-9? Kakav 1-9? Vidiš pa evo, pa šta je ti ne znaš ništa? Šta je? Alo? Alo? Česti se, no. Alo? Ništa. Ja sam ja rekao skuča. Nije to točno što smo grovali sam. Grovali sam. Ovo dođe. Šta si me rekao za tuč? Nisam to uklika. Aj, aj, aj. Tamo u mojoj kancelariji. Nemo molim ti. U mojoj kancelariji čekat me tamo. Čekat dok ja jedem, a kad dođem onda lomljenje kostiju. Tukla se bagra. A sad kad ja uftim im kazat šta je prava tuč. Ode prvo jest pa se onda tek vidimo. Ćao. Oj, Bog ti stvori ošlo direktore Ćelic. Jel tebe polomio? Jos, bađamo se stojice. A Bog te stvorio. A ja ne vjerci sam. Znači, morate ići isto na dvjerci se, znaš. Ali ne znam, bil, mogu on biti to, pa će i mene. Najbolje da ti ustaneš da mi malo ovdje ovo gledamo, onako njih šepera, ne zanima mene. Ništa tu. Znaš ti šta je ovo? Ne znam. Ne znam, nije, ali ovo... I znači, samo te se tako sastru. Ima li on pravo najzad tući nas? Nema. Boga mu on mene ako Bog ošćerne, ja ću teći. Ima nas pretere, a mi sam malo i ti zgubi. Nije ona nikako 1-9, to je 1-4. Molu 1-9 iz Golf 4. 1-4, ja kao. Turbo Diesel 1-9. Golf 4, crvena. Znaš, znači, ima neki električki. Znaš, čak i električki. Ona je drazbi motor, ona je drazbu dolju onda. Nije neke... Ona je drazbi, ona je drazbi dolju onda. Baje moj kuša. I on je meni rekao, e, lipo ja ću ovu astrošku. Ono je drazbi motor, ona je drazbu i skinio se Golf 6. Nije. Čtvorke i dolju onda. 1-9, di. Ma je! Nije. Ma jes, ono je drazbi motor. Ne znam, nije koji devet posao tako glup, ti je prošao, pa glup, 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 gle, ovo je direktor. Čak i pol, pet je ostao ovdje. Aj, je, ali ja se, gledaj ovo sad, stavim kap, gledaj, ja se njega nabojim, ja stavim kap. Nabojim ga se nije, nije. Šta je? Šta je, direktore! Ja se njih, ja se bojim dragog Allaha. Bojim se ni ja, direktore. Ja se bojim sam dragog Allaha i nikoga drugog, vjerujem. Znači, ja se direktor bojim, ja se bojim dragog. Nije, direktor Bog. Bojima se mi tega, ali sam što vidim znači kako je bilo. Ode, ode sjesti, ode sjesti. Koji? Cilu! Dobar dan, dobro. Dobar dan. Dobro večer. Što si ti rekao sad da se ne bojiš? Ha? Peču me oči, sad sam išao isto iz dvojicu. Koja brašna ima. Eno je u hitnoj pomoći. Naca! Ja, ja rekao, ne bojim se. Deki je, znaš ima ja čekaj se za ove deki. Pa ne me bolim! Ima ja čekaj se za ove deki, znaš ali ga deki je, baby. I, oj, ne moje majice. Kakva je tuča bila? Nije mi se grlo. Nemoj mene lagati, nemoj mene lagati. Pa ne možemo te mi. Jel ono grlenje bilo? Yes. Jel ono bilo grlenje, Vani? Yes. I sad će ja vas tako isto zagrlo. Ne boj me boli! Ne boj me! Gir se! Jesam ja rekao za tuču nešto? Tu si je doma. A ne, bilo nikako... Al' gde si je doma? Ono je bilo pri tebi. Jesam ja rekao šta si tuču? Jesi. Šta sam rekao? Da si tučeo. Šta si tuči se? Pa nismo! Ne bilo sam svačio. Šta smo se tuči? On govorio da je 1-4, 1-4, 1-9. Ne moja me lagati, nješto je drugo bilo. Nije, evo.
jel ono gdje bi čekio jedan? Ode budu. Ovo je nervirak, što ste se tukli? Pa zbog motora! Ja bih kuda 1-9, to bih kuda 1-4. Sad idete za civaljnu školu. Ooo! Evo, molim te! Reću bilo šta, bilo šta ti. Ne, šta, šta ti? Bilo šta, šta ti? Šta god vi hoće? Šta god vi hoće? Pa hajde ti nešto ponuti. Šta ti hoće? Da ne izbaciš iz školu. Neću vas izbaciti, ali šta ti meni za uzvrat uradio? Pa, da će izbaciš. Pa, ti mene zajebavaš. Ne, ajmo što ćemo ti da pločinke. Da, Milky Way. Milky Way je jedna vruće. Evo, palačinke i po ledene. O, nemoj samo ledene. Šta ćete uraditi za uzvrat? Moram ja što misli. Kako da vas kaznim? Sve što hoćeš, neću uraditi. Kako bi kaznio vas, dalaj? Ha? Luk. Kakav kor? Gdje mali, nemoj se pametujete. Pa, samo ćeš vidjeti kako ja izbacim. Sad je! Šta je? Nije zbog motora, zbog kubure. Kubura sam na podbićivu. Kubura? Medalo 10, njemu 10, skažu u čemu. Ajde vidjeti ko je ja čovjek, ko je ja čovjek, ko je ja čovjek, Ivan Abar rekao, hajde se sad potuciti. Kubura? Da, kubura. Kubura znači ti? Da, kubura. Sad ću kubura da zove mamu. Ooo. Da pitam. Ooo. Ajde vidjeti, moram ići u razreda, da. Halo, evo kubure. Sad ćemo da vidimo ko laže, ko istinu kaže. Ja si kubura podmićivo. Ko je podmićivo? Ti. Halo. Lažem u nogu. Mirce! Dobro, dobro. Oni kažu da si ti njih... Podmićivo da... Šta sam ja? Natjeravaju da se tuču. Lažu oni sve. Šta ne? Lažu. Šta lažu? Nemoj meni. Šta ti biti izbačen iz škole? Jes, kubure. Jes, kubure. Jesam. Jes. Jesam. Jes. Direktore. Imate kamere, morate provjeriti kamere. Oj! Provjeriš tamo... Kamere! Da, kamere. Da, da, i mi od kamere. Mogu bi ja ljudi baš kamere pogledati što oni kažu. Kamere. Sad ću, imam ja na svom telefonu, ovdje vidim kamere, kako je, ko se tuku. Sad ćemo da vidimo ko laže, ko istinu kaže. Sad ćemo mi da vidimo. Ovdje će sve, evo, vidi se. Znači, vidi se vas dvojica ovdje. S oko motora, kubura, nešto vamo radi. Sad bi trebao, po vašem pravilu kubura, doći ovdje vas na... Ovdje imamo kao husu, e sad ćemo mi da vidimo kamere, šta kažu kamere, da li... Znači... Aha! Opa! Pa ovdje se vidi, kubura je nešto vamo čitao, ništa nisi imao s njima. Ništa im nisi rekao, jel' tako? Ne. Kubura, slobodno se moraš ići. E, hvala direktore, ja ovdje... Jes! Dođi vamo! Ođi vamo! Ljudi, ja idem malo sada napravim jedan mali masakrić, nakon toga se vidimo. Ćao! Kako je? Ide li čas? Pa ide čas, dir kreo. Kako ide čas? Od ovog dir kreo, ovog dvojica. Aha. Gdje mi nešto je, gdje ređe suljen? Ređe i suljen imaju svoju kaznu. Ajmo, pođite za mnom da vidite. Šta će biti sa onima koji ne poštuju moje odluke i moje pravila. Ja sam rekao, znači, da se ne smije tući u školu, njih dvojica se tukla. Dođite vamo sad da vidite da drugi put poštujete pravila direktora, jer ja kad nešto kažem, tako mora da bude. Sad ćete ljude vidite gdje je Ređo i Suljin i šta oni rade. Tako da znate. Dobro pogledajte. Kako ovaj direktor dere? Dere direktor. Ja ako budem direktor, njima je bolje da pojegu ovno, znači. Ako ostanem cijeli život. Sad ćete vidite, znači, gdje su Suljin i Ređo. O šta je direktor WC, gledam šta je sad imao? Dođite i vama da vi vidite nešto. Sad ćete vidite. Evo, sad ćete vidite. Šta radiš to? Jesi očistio? Jesam, ima bio... Uzmi tu četku do pergovna ta. Četku smo do pergovna. Uzmi onu četku do pergovna. Pertu. Polako, značite vi drugi put. Pertu, vidite, znači, ovako će biti, i tebi. Samo udjeta lopovi. Da vidimo gdje je drugi igrač. Halo. Vi njega onda. Jesi očistio to? Malo još to. Malo još, malo. Malo je, a ostalo ti još 400 kvadrata škole. Čeka ti cijela škola da prebrišeš za sat vremena, jesi me razumio? Pa ćete vidjeti, sada ovo što se smijeti meni, jel? Jel? Opet. Mrstam čisti. Hajmo razred vi, hajmo vi razred, predaj dalje. Hajde. Suljin. Četka je drugi. Ajmo ovo više.
Tuftim ja blanjeti. Nek se zna ko je direktor. Brstam! Brstam! Čisto. Kad se vratim da je WC očisti. Ljudi, ostavite like, hvala se na kanal. Dobar dan! Dobar dan, hajde ovo što radi, da? Šta hajde se uđe tamo? Aaaa, gdje se u školu počistio? Gdje, ustaj, zato ja stava malo. Al cijelu školu. Sad čisti direktor, ustaj. Al cijelu školu sam očistio. Aj sjed tamo. Gada što djeca pjevati. Aaaa, ne. Ti mali, gdje poš pjevati? Mali, pjevaj. Mogu ja ustaj. Ustani. Ovako, serem, serem proljev, dok mi čuvar dođe, a kad čuvar dođe, a ja sam... Sjeraj, dosta, stijem tu ti iz jedinice, ništa, ti tako ja. Šta ti? Pjeva pjes. Ne znam, ima zatovacinu, pjeva je. Kako sam ispjevao? Bogu! Hava... Sjeni ti. Što? Ništa. Pa gdje sam završio? A, ništa, ti si svaju dopio. Sjen, gdje sjen dobio? Šta si dobio? Dobio sjen. O, pa gdje si ti završio? Ćao. Nisam ja pjevač, to je. Ne znam, možeš pjevati ili ješ? Ne, pa da znam ja pjevo, ja bi se bavio muškom da znam. Imam ja djednik. A čekaj malo, ne mogu ja pjevati ako ne znam pjevo. Gdje sjen tu dobio sjen? Aj, ovo je Bog, te stvorio, nema je. Ovo je više. Ej, što mirite, gdje su ući? Ajde, pjevaj. Indo, krasa, trajna terasa, imam svoje kedove, voli me kobasa, nabavio semenke, brate, prva klasa. Dobro, gdje si je? Dobio si ti jedan. Ovo! O što je ovo jedan, ne znam pijan? Zdaj ga! Ne mogu ja pijan, ti ne znam pijan. Ali si tu ruši. Ovo, što djece na ovom? Joo! Evo gdje, dobro dan, djelite. Dobro dan, djelite. Gdje si je? Ja sam došao malo, svačkaj. Što ti nisi ušto kad sam si ušto? Spuzi ti kogu. Ja sam došao malo da vidim kako napreduje čas. Kako se na času ocjene, ovo ono da ja vidim da se... Ajmo, slobodno mi nastavite, kao da ja nisi tu. Šta si? Gdje spusti nogu? Spusti nogu, jel čovjek rekao, hajde, hajde uzmi ga da odgovara matematiku. Ajde, zavaraj, zavaraj. Ajde, sjebrno. Ja vidim kako je stavio. Više od 2 plus 2. Ajde, 2 plus 2. Koliko je? Koliko je? Koliko je napisao? Koji je ovom broj? Šta je glumiš ti? Znaš li koliko je 2 plus 2? 5. Šta 5? Šta je jedna? Gdje moram biti 2 plus 2, 5? Jedan! Nisi sad moj, 2 plus 2 je 6! Ooo, ti još gori, da! Šta sam ja? Ti još bolji, još bolji, još bolji. Još bolji, da. Ovo je nema pojme, ne znam ni ovo. Šta je da? Ja sam sam. Ajde, ajde! Ovo ne mre, čovjek, biti direkt. Da, sve je ovu što. 3 plus 2. Ajde pričaj, koliko je 3 plus 2? 2 računaj! 18! Jel' ja sad izdrži? Direktor, ja ovo više ne mogu izdrži što ovaj djeca mi drži. Što je? Pa evo, 1, 2, 3! Sačka je! Šta ti izdrži? Što je? Pa jesu sam je, šta ti gluviš od mene? Aha! Učim djecu kao djeca! Mogu li ja sada? Aha, šta je sad? Ali malo šlajeće, niti mi je rekao da uspije. Svaka čast! Svaka čast da me inspektorira! Dobra, i ti prodenjaš. Ja sam! Jel misliš? Ne znaš ljudna te dalje. Nema te pojmu. Ja sam za. Uči djeco, treba vidim se poslije. Ređu! Vidima se, djeko! Gdje je 20 plus 8? Koliko 20 plus 8? 35! Stači! O, uspio sam! Je! Je! Ljubo tvoje! Gdje smo? Gdje smo? Gdje smo?
Izvinjava se, direktor, po drugi put. Pa, direktor, gdje je? Gle, ovo me nisu uvodno, vidjaj pa, šta ti? Gle, ko koji, gle njega, šta je tebi glavu? O, gle na sam među, o, jeste glup, glup, ovaj, konja, bresko, ja sad od vjeće, tačno, ovo se ovo je, gle kako vidi. Gle, konja, gle, konja. Moramo se njega riješiti. Moramo da opičko direktor auta. Moramo se riješiti ovoga nastavnik. Da, moramo. Rećemo da opičko direktor auta. Kako stigo? Glupo je to. Ček vidi auto. Da. Moramo reći da opičko motornik. Gdje stigo? Gdje imaš ti huska? A, zvati na njega policija. A, jesti. Imaš ti kubra kao vidi? Ne, imam ja... Pa reći. Gdje je ona pračka? Kako pračka? Jedak. Daj mi, gdje ti je? Ne mora to tako. A ne mere. Joj, daj mu ga upka. Ne znam sam. Joj. Zavija, hajmo njega prijaviti direktoru. Hajmo. Hajmo reći da se on zostavlja, da nam govori ružne stvari. Moramo, da moramo. Da, osim moje dice. Moramo, ne da skeski. Da, da, hajmo. Naprijed. Dobar dan. Jebe, otkud vi budale jedne? Što vi niste na času? Mi imamo jednu pritužbu od nastavnika, ovoga Guzmić. Kakvog nastavnika? Pa, Guzmić. Guzić. Ajde, ček, spavim sad vas. Šta glumite mi, sam vas pobijem ja. Nastavnik viče ružne riječe, viče da smo konjicima, da je jedince. Direktor, zato što je bilo, zadnje zadatke što svi uradili, vi ste rekli da je bilo tačno. On je nama sad dao zato jedinice. Rekao da, da ste i vi glup i vi ne znam. Da znam koji je gori. Šta ti kaješ, Kusenato? Viče da nam da smo govno viče. Šta ti kaješ, Kubra? Amo nije, prvr svega on kaže da te mora prebiti. Ko kaže? On. On kaže da ja ću otim 3000 puta. Slušajte, da kažem ja ovo. Pa šta vi mislite da sam ja udala? Pa, eto. Da će ja vam to povjerovati. Što pa. To boli? Vi... A ti čaki, ti djeti, hajde ti sakri ovako u čošku. Čujice, halo, nisam ja ovdje kamera da se ja sakrijem, nemojte mi pametiti. Pa daj prodavajte! Kad budete imali jedan stručan dokaz koji im to dokazao, pa evo da sam. Kad budete čao sve, hajte na dvratu, ako paš užgući što nam iće. Da, postati kameru. Kad budete imali neki stručan dokaz, onda će ja, znači... Pa što imate da je, mislim jedinicu. Pa zato što nisu znao. Pa, koliko je 5 plus 5? 11. Ti viš da ne znam. Znao, ti izvajaš sam mislim. Nije. Pa mislim pa jes kad ja kažem, a kad nije, onda nije. Nemojte pametovati, nemate vi pojma. I nemojte me bez veze zadržavati. Kad budete imali dobar... On je rekao da vas nemoj i da vas mrzi. Ko? Pa kako ti... Točkaj, ti to moraš sve izmisliti. Samo zato što ne volite, zato što ne znate vi da ja dođem na, da vam nađem novog nastavnika. Da. Vi to samo izmišljate sve. Ne, ne izmišljamo. Zašto je rekao? Jes, Bogom rekao je da smo... Vi morate imati stručen dokaz koji to sve dokazao. Šta ti, vudalva? Šta ti glumiš? Ja znam da sam čuo da je kaže da te more prepuniti za čas. Kaže vako. Kad budete imali dokaz, dobro. Kad se ja uvjerim svojim očima, svojim ušima, da je to tako, mrš. Slušajte, znači, sajte, ja ću to vidjeti, vi nemojte, ja ću polako da dođem tamo. Kad budete imali dokaz, onda mi se javite, dotad nemojte mi zadržavati, marš. Sa vidi ljudi, hoće da prijavi onoga nastavnika. Gdje što on te? Hoće ljude prijavi onoga nastavnika, mislim da se ja vam budala, ono nastavnik baš dobar. Da ja njemu sad dajem otkaz, da ga izbacivam zato što on hoće, što on ne znaju. Pa nisam ja glupi direktore, ja sam pametni direktor ove škole, jer vi ako želite ja snim drugi dio. Zato morate ostaviti like, plasan kanal, a u drugom dijelu ima ubijan brašno u njima, ostavite like. Jo, kako ćemo dokaz, jebemo dokaz, uvijek dokaz. Gdje plan, kako vi imaš, kako ga ne mislim. Ha? Gdje ti uspiš? Gdje Husa, da što sliš? Bilo što? Uzet van palcu, razbije tolki rojde na ostalim. Ubi, gdje ti je Husa, imaš li jedan kodinu? Uzet šape i lobitka. A joj, gdje ti je Husa? Teško je to. Ali ne znam bilo. Ovo, ne znam, nije nešto. Imam ja ideje. Vici. Ja sam kupio danas, znate da je kineski zbanj? Da. Ja sam uzao jednu kvalitetnu pračku. I sad ja mogu uzeti sad i pogoditi. I sad to pračko ovdje nastavnik pogodi direktor. Aha, da. Kako ću ga ne govoriti? Da. Pa slušajte. Kako ću ga ne govoriti, idiote, jedan glupi? Ja ga mogu, jel ti je reč? Pogodiš? Ne, reč. Tvoje... Čekaj, ne baš.
samo podvalite ovu pračku nastavu. I to je to što ti može. Može, daj. Čekaj. Pogodi i ti podvalite nastavu. Kako ću podvaliti? Pa već, znači, ja ću pogoditi direktora i ti lijepo podvali nastavu. Stavim ovako u džep ili tako daš. Kao dobro, daj. Hajde. Sad će nastaviti. I tako pa gdje ste konji jebijan? Evo, ja, ajde ja se i vakre boli njihki. Pa konja brez, ajde. Ono. To je, to je naša, šta ćemo raditi danas? Ja sam se što da ostavim prijedno. Oj, moš, kako mama? Ja, boli. Pa gdje ste konji, gdje ste konji? Hoću da je svala kazalu. Ko je više žele blali? Šta hoš ti više? Hajde, maš načis. Ja došao da sam prijedim da je nastavno donio pračku i gađa nas pračku. Pa ko što, hajde vidjeti, ja ti razdim ovako ovakvu pračku. Budeš ti mene zajebavo, ja što mi sad. E, ušće, evo, 50 maraka. Neka polako, hajde. Hajde. Ovdje idemo načis, hajde. Ovdje je bliže. Sad ću mi da vidimo. Budete li mene zajebavo, ja ću vas sad. Uvod, donio pračku i gađa. Gos, sad ćete da vidite. Sad ću mi da vidim. Sad ću mi... Pa gdje ste? Alo, šta se dešava? Mirde, nosde ruku dol tu. Ja sam dobio prijevu da vi nosite pračku u školi i da njih tučete pračkom. Da. Ma ko? Vi, učitelj. Ima u džepu. Hoćete li sad da vam dam otkaz? Ma čovječe, pa gdje rađu kod mene, šta nema? Sam polako. O, što je sve, tražu sve. A šta je ovo? Šta je ovo? Pa nije to direktora moje. Šta je ovo? On je mene ovako vodio u glav, evo. Evo mene ovako vodio u glav. Ovo, evo, još vidim! Pa direktor, to moje nije niko. Šta nije tvoje? Jesam ja to našao u tvom džepu? Jel to nađeno u tvom džepu? Da. Jes, direktor! Skidaj to. Skidaj to. Mrš! Otkaz! Mrš, otkaz dobio! Marš! Sjedo! Sad je malo problem što nema drugog nastavnika. Ne, sad sam ja vam nastavnik. I direktor i nastavnik. Ne morate vi raditi, sad sam ja vam nastavnik i direktor i nastavnik. I pošto sam ja sad postao direktor i nastavnik, znači sad će biti još ljuče i još gore. Bagra je tud, ne sme da pisnu. Vrijeme je da ovaj dan završi. Vrijeme je da ovaj video završi. Jer moram ja ići da se odmorim, pa da budem spreman za iduću tuču. Ako želite drugi dio, kako tučemo u bagru. Kako postajem direktor, drugi dio ređu, mir se, sad ću ti kičmu. Ostavite like, preplatite na kanal. Vrijeme je da ovaj video završi, jer u idućeg videa ću da vam kažem šta. Ćao! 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 Ćao!